dan, dobro nam došli u još jednu praktičnu ženu koju započinjemo sa praktičnim muškarcem, kao što vidite ovdje na stolu. Pa razne stvari koje deluju da nemaju veze jedna sa drugima, ali imaju i te kako. O čemu se radi, saznaćemo uskoro. Budući da nam dolazi tako lepo vreme, a svi volimo da raspalimo jedan dobar roštilj, saznaćemo kako to možemo da napravimo bez onog pravog roštilja. Znači, možemo sami nekako da ga od nekih stvari. Pa hajde da ne pričam ja, kad ima već ko zna bolje. Sa nama je glumac, veoma poznati, kojeg deca, ja mislim, naročito vole. Ima i svoj studio koji deca pohađaju, ali više će o svemu tome. Živi sa čak tri žene. Nenad Neša Nenadović. Dobro mi došao, Nešo. Dobar dan, hvala, hvala. Odakle prvo da krenemo? Da li je toga što živiš sa tri žene? I mačkom. I mačku su mi doveli i ona je ženskog roda. To sam te htjela pitati. I ona je čak ženska. Da, znam sve vaše probleme. Mogu da napišem knjigu. Možeš? Da, da. Što kaže, jedan naš moj prijatelj je rekao, kaže, kako se osjećaš, on isto tako živeo sa tri, četiri žene? Kaže, kao orao skresanih krila u kavezu s kokoškama. Mislim, izvinjam se, to se tako kaže samo. Ne, ne, to nisam ja, nego to tako se priča. Rekao čovek, da. Čeka Ilija. Čeka Ilija. Dobro je rekao, pazi, istinu zbori. Dobro, inače imaš i svoj studio gde imaš decu, glumački studio, naravno, dramski, decu od prvog razreda do... Tako je, pa do gimnazije dok žele da ostanu. A boga mi, volili bi oni i duže da ostanu, nego ja kažem, već je kraj, mislim, 10-12 godine, zaista mnogo. Ali generalno to je dobra stvar raditi sa decom, zato što onda ostaneš mlad i stalno imaš utisak da ne stariš i da nemaš ovoliko godina koliko sad imaš. Tako da to raditi s decom je fantastično. Jel' tako? Da. I to je negdje možda neki recept kako da ostanemo duže. Jeste, i da ostanemo i mi duže dete. I u pozorištu Boško Buha mnogo više volim da igram predstave za decu nego za odrasle. Ovi odrasli iz nekih razloga i tu dolaze i gledaju i sve. A deca ne, deca dođu, uživaju, ako im se svidi, sve bude kako treba. Tako da je uvek za decu mnogo zanimljivije i lepše. Slažem se, popudo, posle ću te pitati gde možemo sve to da te gledamo, u kojim predstavama. Ali pre toga, šta si nam ti to veselo, zanimljivo i praktično pripremio? Pa evo ovako, to je za one koji nemaju vikendice ili nemaju vremena da odu u svoju vikendicu, ako je imaju, negde dalje. A ako imaju možda samo terasu, pa su na nekom spratu, pa ne, voleli bi da raspale neki roštilj za prijatelje, a to ne smije da urade u stanu ili ne znaju kako će, onda ništa bolje nego evo, sve što nam je potrebno, to je tu. Ova saksija, to sam ukrao tašte, tu negde na Novom Beogradu, ona inače ima prašumu na svojoj terasi, tako da jedna saksija manje više... Nije primetila. Nije primetila. Jesi rekao ili kako se to već zove, stavio sa strane. I evo, tu je vraćam. Vraćam posle emisije. Neće se ni primeti, a nadam se da neće gledati pa da vidi da je njena. Neće nijedna komšinica reći, sigurno. Ne, ne, pa 100%. Dakle, to je ta saksija. Znači, dovoljno da imate ovako jednu veliku saksiju. Ona možda bude i plića, nekad dublja. E sad imate onaj podmetač dole, koji možda bude, ako je plića saksija, možda je stavite ispod, a ako je dublja kao ova naša, onda možemo da stavimo ovako unutra. A to je zato da bi smanjili zapremjenu, da manje stane čumura, da ne bude mnogo duboko. Uglavnom, dolazimo do rešetke koja može da bude ako negde nađete nešto svoje. Evo, na primjer, ovo sam doneo kao neki primjer. Očišćene i neočišćene, da se vidi jedna i druga strana. Pre i posle. Sada to čistimo i da sređujemo. Uglavnom, može da posluži i ono iz rerne. Ono kad se... Ja nemam baš mnogo veze s tom rernom, ali uzmem za roštilj. Ali vidiš u prolazu. Pa da, vidim u prolazu i onda kažem, ovo je dobro za roštilj. I onda možda stavite ovako malo. Ako hoćete nešto malo, a možda stavite i ovako veće. Ovo smo očistili i spremili baš za danas. E sad, kad ovako stavite to, onda koji je malo jači, koji šute retanu, ko to zna, on može malo ovako da to sastavi i da oblikuje po saksi. I da ga žena ubije, ne može da se vrati u reru. Pa, na primjer, da. Možda onda to nije dobar predlog. To nećemo. Uglavnom, uzmemo, tako stavimo. Znači, i sad, pazite, kad dolazimo do toga, obično se desi, pojedemo lepo, popijemo neko pivce i sve. Kome je sad to do čišćenja i tako? I to sad, kad sledeći put pravite, onda vas to dočeka. I onda šta uradimo? Da bismo to bolje očistili, uzmemo luk. Luk. I sečemo ga na pola. I kada ga isečemo na pola, na primjer ovako, uzmemo, nabodemo ga ovako na viljušku. Dobro. I, kako da kažem, krenemo da ga čistimo. E sad, pazite, to je kad čistimo, kad treba da pržimo ponovo meso. Ali, ako je mnogo zagorelo, onda moramo da
pristupimo hemiji. A, dobro. Hemija, sirće iz raja izašlo. Dakle, vidite sirće, uzmete sirće i onda poprskate dobro sirćetom. Sad ćemo mi to malo ovako da prskamo tamo negdje. Evo, kao na primjer, sad ovako, mi prskamo to. Što je fino ovo sprskanje. Jel da? I kad ovako uzmete sirće, e, pazite, sad uzmete neku kesu ovako, ubacite u tu kesu. Šta je sad bitno? Da kad se ubaci u kesu, verovali ne, tajne u tome da se kesa zatvori. Da ne bi ulazio vazduh. I šta uradite? 24 sata ostavite ovako to poprskano sirćetom negde sa strane. Na primjer ovde i 24 sata ovako ništa. Čekate. Prođe 24 sata i... Dok si rekao kesa. Vreme ide danas brzo, to je čudovno. E, znači uzmite tako. I kad otvorite, ovako otvorite, sad vidite, prošlo 24 sata, vi sad da vidimo šta je bilo, otvorimo ovako, pogledamo. Evo, pogledajte. Bože, što s tobom vreme leti. Evo, gledajte, kad ono čista, i šta onda uradite? Evo, čista, onda to malo vodom samo malo prođete i ona je spremna za korišćenje. E, sad, tako je. E, sad, imamo još jednu foru. Koliko se desi da mačice nešto još tu ostane i to sve, imamo još jednu foru za čišćenje, a to je soda bikarbona, čuvena, kako ona pomaže u gomili stvari u životu i ujutro i uveče i kad se pije i kad se ne pije. Tako je. Onda uzmete običnu vodu, sipate malo sode bikarbone i malo vode u sodu bikarbonu, ne nikako sodu bikarbonu u vodu, jer lakše je ovako. I onda se pravi jedna mala pasta. Evo ovako sad, kao belance neko. Mutimo sad, možda sam ja sad sipao malo više, ali nije. Nije tako ni loše ispalo. Ovo pasta, pasta. Pogled, ovo je iskustvo. Iskustvo, tako što se vidi koliko ja to stalno i koliko puta ja to radim. I gledajte, sad kad ovako napravite pastu, kad napravite pastu, uzmete sunđer i umočite ovako i onda lepo sa tom pastom, ovako, uradite sve. Boga mi se skida. Ma da, na iskustvo. I sad pazite, kad ovo sad ovako uradite, mi to sad radimo brže, inače se to radi svih 10 minuta, i onda kad stavite ovdje, kad se podluži vatra i kad se to ovako zapeče, to sve, sva ona prljavština koja je ostala slučajno, možda sa nekih krmenadli i ćevapa, ono sve ode dole i ovo ostane čisto i vi kažete, Bože, spremno za sledeći put, vratite saksiju tašti i ostalo. E, dakle, ima sad još jedan predlog, a to je, sad svi pitate šta će meni ovde krompir, ne treba mi sad uopšte, ali ima fora. Znate da vam se desi, koliko puta vam se desilo, stavite lepo krmenadlu, ćevape, a ono, vi hoćete da ga prevrnete, a ono... Neće. Prostite, neće, zalepilo se, neće da ide levo desno. Šta mi onda uradimo? Isečemo, ali ovako po dužini ovog puta, da bi bilo duže. I rukom, ne znam, zavisi od toga da li ste već raspalili ili ne, dovoljno samo malo krompiram ovako da premažete, evo ovako. I onda, kad se to stavi, kad se stavi meso, nema šanse da se zalepi. Nego ide ovako, bacate gore, vraćate, dobro, to sad, ne znam sad, zbog toplote i to. Dakle, kada smo to sve sad mi kao pripremili, a ovdje su nam šibice, onda lepo uzmete ovaj ćumur i ubacite, možemo to da malo sad, a? Ojde što da ne. Neće se ništa desiti. Pa da vidimo. Ovo je za terase i za otvorene prostore. I sad ovako, kad ubacimo, dobro, sad ja to radim rukama, ali realno, možete da imate neke rukavice. I kada ubacite taj ćumur, onda možete da dodate i malo novina, da nacepkate malo novine. Evo, na primjer, ja se izvinjam sportsku stranu što cepkam, ali šta ćemo, takav nam je fudbal da može da se cepka. Mislim, hoću da kažem, nije toliko sad bitno i značajno. Evo ovako, cepkamo. To deca obožavaju da rade. Da, slažem se. Znači ovako, je, to je toliko slatko i zanimljivo. Jer ovako, žušto ćete pocipati ovako novine. Evo ovako, ako ne budeš dobar i tako, eto. I onda kad tako stavimo, uzmemo neke dugačke šibice, spremite se dobro. Pazite, šibice su ozbiljne. Dobro. I onda, ovako, samo da vidim da li nam je spremna rešetka. Evo je, to je ta čista koju smo očistili. Aha, aha. Tu ćemo, ta nam je veća i lepša. Znači, ona je spremna. I onda, spremni? Da vidimo što će se desiti. Evo ovako. Uzmemo što je dobra ova šibica. I onda, zapalimo malčice. Sad vi ne vidite to na više mesta ovako, da bude brže. Ubacite tu šibicu, stavite ovako roštilj i na kraj ostaje samo... Meso! Meso, koje je već spremljeno, to radi ženski deo. Stavimo, ovo se razgori, sačekamo malčice da se smine plamen i eto, ukusnog ručka ili večere. Eto, i uglavnom, to na kraju bude ispržano.
posle jednog određenog vremena. I pivca, malo više. Tako je. I da, naravno, dok se pije pivo, mora da se malo oladi, je tako. Znaš što kaže moj prijatelj, koliko si popio, Bojane? A on kaže, pa jedno, drugo i nekoliko trećih. Da. Eto, dovoljno sam popio. Da. E sad, dok se ovo peče meso, ja da te priupitam, živiš sa tri žene, kao što sam rekla, Sneža da supruga. Sad trenutno sa tri, jer je ta četvrta, Jana je u Dortmundu. Da. Sad da mi ispričaj, cijeli život si u stvari sa njima u kući i sa ženama. Pa jeste. Kakav je život sa ženama? Pa, kolike kako da su kažem? Čerke? Koliko mi je godina? Jana ima 20 godina i ona već nekoliko godina već nije tu sa nama, dolazi čisto do nas. Ona nam je gastarbajter koja nam dolazi i donese čokolade. Ali gde živiš, šta? Sad je trenutno u Dortmundu i tamo je zaposlena u baletu Dortmunda, igra predstave, putuje i radi. Evo sad namjeravamo nešto uskoro da idemo da je posetimo, da vidimo kako je. Znači uspela je u tome što je htjela. Da, vola je to i to želi i igra i praktično mislim da je lepo. Naša je tu samo da pripomognemo. Ona sad već ima tri puta veću platu nego ja posle 30 godina rada. A ima početničku platu. Razlika u platama. Mina je tu u Beogradu, ona je sad puni 18 godina za dva meseca. Ona se malo više bavi glumom, mada ide u baletsku školu, ali vidim da je malo više zanima gluma. Snima, igra se, sve tako dok je to igra. Dotle je okej. Jedino što nema baš pretjerano mnogo savjeta za glumac, što nema mnogo posla, pa mi to sad malo gadimo i pričamo da možda nije baš pravi izbor. Ali iskreno, ako neko nešto to želi mnogo, ni mene iskreno, niko kad sam bio mali nije govorio nemoj time da se baviš, nego su me pustili, pa eto kako se to zaljuljalo. Znači, mi govorimo šta valja i šta ne valja, a sad njeno je da odluči. Na kraju krajeva neće moći posle prstom da upere u nas i da kažu oterali ste me na pravu medicinu, a nisam tela. Ne, jesi to htela, jesi. Tako ti sad i biva. Tako da ona se tu nešto bavi glumom. Snežana je sad snimala neku seriju sa decom, radimo. Ja sam u pozorištu Boško Buha, igram predstave nevoljno za velike, a voljno za male. Ali igram i večernje predstave i dečije, dosta putujemo, dosta radimo. Sad smo u ustanovi kulture u Karadžić, jer se pozorište Boško Buha renovira. Da, da, to znamo. Sa velikim nestrpljenjem čekamo da se vratimo u svoju kuću i da tamo zaigramo. Nadam se će biti do moje penzije. I tako sad uskoro za ono što je zanimljivo, to nisam ni znao, nego su mi rekli iz pozorišta, za jedno mesec dana će biti otprilike 30 godina kako sam zaposlen u pozorištu Boško Buha. 30 godina? Da, kao ono kad smo gledali sa Sirćetom isto ovako prođe, či 26 sata, 30 godina, to sve. I pada upravo 3000-ta predstav. Bože, kako si mlad. Da. Pada upravo 3000-ta predstav kako sam tamo odigrao, tako da će to biti neki zajednički miks, pa ćemo napraviti neku žurku, pa eto, pozivamo vas u pozorište da to malo... Mislim da ćemo doći svi vrlo radi. Možda ću da pržim roštu. Moraš. Pa mislim, vidjet ćemo, terase, zavisi. Nešane, nadavi sa nama. I u studiju praktične žene i u pozorištu možemo da ga gledamo gdje god poželimo. Dobrodošli ste svude, je li tako? Tako je. A mi ćemo sad posle da raspalimo ovo zaista i da naravno zaista pojede. Tašta, obećavamo, vraćamo. Da, vraćamo. Bez brige. I onu u Difenbachiju. Da. Pa nadam se da se nije nešto sad ona istraumirala.